Bez najmanje 100 evra praznične trpeze nema, saglasni su Nišlije, a ove godine bit će ih najmanje 3 u 6 dana. Skupo jesti i radno ću provesti. Treba se na vreme organizovati, ostaviti malo novac u strane, pa kupiti onda kad treba. Samo zavisi od apetita. Ljudi koliko mogu, toliko kupuju. Za kilogram svežeg mesa trenutno treba izdvojiti od 500 do 900 dinara, a za kilogram pečenja 2200. Roštilj je nešto jeftiniji, oko 1000 dinara za kilogram. U roštilj radnjama ne očekuju velike gužve za 1. maj jer ljudi uglavnom sami roštiljaju. Oni koji u ponudi imaju prženu ribu, najviše posla očekuju za Veliki petak. Petak se posti, petak radimo sa ribom, kao i uvek. Cene iste, stare, potražnja tu i tamo. Ništa, tu se ne kupuje velike količine, tu se kupuje na malo, pošto se posti. Svi postimo tog dana i svi trošimo po malu količinu. A roštilj onako ide. Uveliko se Nišlije pripremaju i za Uskrs. Primetna je veća potražnja za jajima koja koštaju od 10 do 20 dinara. Kupuju i žuta i bela. Tražu mahom kao i bela, ali ja ne vidim tu toliko veliku razliku. Samo da bude sveže, za mene bar. Nije neka prodaja kao što je bila ranije godine, jer su marketi prepunjeni. Tako dobro, nije loše sve u svemu. Bolje nego svakog dana ranije. Svemu nabrojenom treba dodati i piće, slatkiše, torte i kolače za sva 3 dana, pa kada se svedu računi, bit će potrebno više od trećine prosečne plate. A praznici su tek na početku meseca.